Ništa vam dam, eto mali update šta se dešava, znači sa mojim Audijem i šta se sve to izdešavalo, pošto evo napokon je rešen jedan deo tog slučaja. Ništa, znači auto je bio sam u udesu, auto je slupan, udarino se kamion od pozadi, išli smo nizbrdo, kolona je stala, svi smo stali, SUV iza mene je stava, bila neke Toyota Highlander ili 4Runner, ne mogu se setim više, ubacit ću vam slike da pogledate. Uglavnom, kamion nije stao, udario je u SUV-a iza mene. Onda je SUV udario u moj auto i onda sam ja udario još jedan auto ispred. Tako da sam eto bio u sendviču bukvalno u sredini. To je to, auto je bio i dalje u voznom stanju, ali jednostavno kad sam motorao auto servis, pošto je ovo jel te Amerika, ovdje se ništa ne popravlja, ne gituje, ne maže, znači sve se stavljaju novi delovi, pogotovo ako idete preko osiguranja, tako da je šteta bila nekih 20 ili 25 hiljada dolara da se popravi i proglašena je totalna šteta. To u neku ruku je i dobra i loša stvar. Loša stvar je zato što sam auto stvarno čuvao za sebe i hteo sam taj auto da ostavim sebi. I samo što sam bio uradio detailing, ko što ste videli. Međutim, dobra stvar u celoj ovoj priči je da ću kupiti drugi auto, malo mlađi, noviji, sa dosta manje milja, pošto sam ja na moj već nakucao nekih 130.000 milja, ako se ne varam, 128, mislim da je bilo posljednji put kad sam pogledao. To je nekih, ne znam, napisat ću ovdje, ali mislim da je preko 170.000 km. Kupit ću na kraju drugi auto za biznis, sad ne znam koji auto, pošto su cene otišle gore, ono katastrofa. Onako, zajebana je situacija na marketu i ne znam šta ću moći da uzmem. Šta se sad desilo, znači proglašena je totalna šteta. Pokušali su normalno osiguranje, uvijek pokušava za jebe da potpišete neki papir na brzinu i malo mi je falilo da potpišem neki papir, međutim taj papir u stvari da sam potpisao oslobodio bi vozača kamiona svih dužnosti bukvalno i ne bi morao da me plati uopšte, znači sva sreća, pročitao sam dobro i provalio sam šta u stvari piše tamo i onda sam zvao advokata, morao sam nađen advokata i advokat je to potvrdio, tako da sam eto angažovao advokata da juri dalje moj slučaj. U međuvremenu imao sam neke blaže povrede, znači vrata, gornji deo leđa, kičme i moram da idem na neke terapije kod kiropraktičara i to je to, dalje advokat ima da ganja slučaj, pošto je osiguranje dužno da mi plati za sve dane koje nisam radio određenu sumu, a evo ne radim već jače od mjesec dana, tako da moraju da mi isplate za svaki dan koji ne radim. Pošto je moje auto komercijalno vozilo, tako da eto, moraju da me plate za sve dane koje ne radim, jer to se zove kao loss of wages. To bi bilo to u suštini, ne znam da li ću dobiti išta za povrede, ali morat će da mi plate za sve ove termine kad posećujem kiropraktičara i to. A što se tiče samog auta, iskreno mislim da sam tu prošao dobro, zato što vrednost mog Audija u trenutku kad se nesreća desila sa tih 128.000 milja, mislim da je vrednost bila između 24.000 i 28.000 dolara, gde su oni meni za štetu isplatili skoro 39.000 dolara,
S tim što sam naravno dugovao nekih 30 i nešto hiljada, 30 u stvari hiljada okruglo sam dugovao za Audija, tako da je 30 hiljada otišlo na to, 9 hiljada je otišlo meni u džep. S tim što naravno tih 9 hiljada će ići za učešće za novi auto, tako da u suštini dobro sam prošao, moglo bude mnogo gore, mogo sam ne dobijem ništa. Tako da eto, to se završilo super. I to je to, upravo sam sad ispred banke, tu je ulaz u banku, nije bitno, i upravo sam uplatio ček koji sam dobio od osiguranja i išao sam u drugu banku preko koje uvek kupujem kola, oni mi uvek daju dobre kredite i dobre uslove, tako da aplicirao sam za još jedan kredit, čekam odgovor, treba da me pozovu danas u toku dana kasnije ili sutra. Uglavnom, eto, znaći se sve do sutra za koliko sam para odobren i počet ću polako, tražim novi auto. Što se tiče ovog auta koji vozim, znači ovo je ovaj Ford Explorer, znači dalje ga vozim, međutim mislim da ću morati sutra ga vratim, jer kada uplatite ček na svoj ovaj račun, mislim da u tom trenutku prestaju da plaćaju rental car, tako da morat ću da ga vratim. Ali dobro, eto, dosta sam vremena proveo u ovom autu i eto, malo sam upoznat sa novim Explorerom. I dopada mi se, ne dopada mi se, ali eto, to je neko opet moje mišljenje, jer vrlo je teško posle nemačkog auta, pogotovo luksuznog nemačkog auta, da se vratite na nešto ovako. Normalno, opet sve je stvar navike, nisam neki snob, niti bilo šta, ali jednostavno svaki dan sam provodio po više od 8-9 sati u kolima i ovaj, baš vidim ono ogromnu razliku u vožnji i u svemu, tako da mene to iritira sad, ali dobro, Bože zdravlja, ovaj, nadam se ću moći do kraja svog života da vozim neka dobra nemačka kola, uvek sam težio ka tome i ovaj, težit ću i dalje. Ništa da vas ne davim više, ovaj, to bi bilo to ukratko, dok sa drugarom na piće, malo ovaj drugar s kojim ću se vidim, za njegovog čaleta sam radio i vozio kamione nekada. No dobro, to je neka tema za neki drugi vlog, a pričat ćemo malo i o tome. Ostao sam u dobrim odnosima sa njima i idem sad na pići na ručak s njim, pa se vidimo posle. A malo da vam snimam usput kako izgleda, to su čuvene radnje, moji Vitoni i tako te gluposti. Ovo je jedna od najskupljih zgrada u Bellevue, mislim da jedan apartman da se iznajmi košta nekih, mislim da je 6.000 dolara mesečno, mislim ideo je od 6 do 10 bukvalno za neki penthouse, ali eto, znači neka prosječna cifra za neki dvosoban stan je nekih 6-7.000 dolara. Ništa, odoh sad do Walmarta, do Targeta, idem tamo da kupim neke stvari za office, trebaju mi neke one fascikle i ne znam ni ja šta sve, ovi folderi da spakujem neka dokumenta, pošto se mnogo toga nagomilalo u prethodnih godinu dana i ovaj, bukvalno imam papirčine svuda oko sebe i moram to jednostavno da sredim i da uništim neka dokumenta. Uglavnom, eto, imam tako neke gluposti, je pozavršavam po kući. Jedna stvar koju sam zaboravio da kažem malo pre, Audi me stvarno oduševio što se tiče nekih stvari vezanih za sigurnost samu pri nesreći, znači ti neki sigurnosni sistemi. Pri sudaru, kad su mi udarili od pozadi, znači ovi nasloni za glavu su iskočili i ubacit ću vam sad ovde sliku da vidite kako to izgleda. Tako da povrede bi bile mnogo žešće da se to nije desilo. Iskreno to nisam ni primetio niti sam osetio. Tek posle, kad sam izašao iz kola, pogledao šta se desilo napolju i vratio se unutra i pogledam u desnu stranu i vidim naslon iskočio na suvozačnom sedištu. I rekao, kako iskočio samo tamo, a nije na mom. Međutim, iskočio na mom, ja to što nisam osetio. Tek sam posle izvalio da su oba iskočila. Dobra stvar kod toga je što, ono što sam bar video na YouTube-u, je da mogu da se vrate, znači to nije kao airbag, ono iskoči pa morate menjate sve, nego ima tamo jedan crveni pin koji se pomeri i nagurate nazad taj naslon za eto, sledeći put, ne daj Bože ako se tako nešto desi. Ne znam koliko tačno puta to može da se vrati tako,
ali mislim da je neko rekao tipa 15 puta ili 20 ili ja slagaću sad za broj, nije ni bitno, uglavnom veoma interesantan sistem i veoma ovaj, značajan u takvim slučajima da ne polomite vrat ili da ne dobijete neke ozbiljne povrede. Ovaj, tako da Audi me stvarno oduševio, nemam reči kako su ga osmislili i ono, sve do perfekcije ovaj, dizajnirano, tako da to je to. Ovaj, ako se sjetim još nečega dodaću, ali eto, to je ukratko neka moja priča vezana za sudar i za Audi. Eto, ništa, to je to ljudi, ovaj, odak da kupim ove stvari pa se čujemo kasnije. Znači, završio sam taj shopping u Targetu i koji je, jel te, oženjen porodični čovjek, kupujem ženi tanjire i gluposti. Sem toga, kupio sam neke stvari za moju kancelariju. Kupio sam onu kao belu tablu sa markerom da mogu da zabeležim neke bitne stvari dok tradujem, pa ovaj, poslije vidjeti kako moj ofis izgleda. A sad idemo do Costco. Costco je jedna velika kompanija, oni su odavde iz Seattle. Ono, imaju velike te brodove, šipuju razne kontejnere ovaj, preko sveta. Tako da odoh tamo da sipam gorivo, pošto je veoma jeftino gorivo u Costcu. Odoh to da završim i tamo malo da pričamo o nekim razlikama između Srbije i Amerike. Ovaj, šta sam zapazio još, pa ono, kad sam došao u Ameriku pre nekih šest godina. Tako da ništa, aj prvo da sipamo gorivo pa ćemo pričati. Da, htio sam pričam o razlikama između Srbije i Amerike što se tiče pumpi. Znači, prva stvar koju sam primetio je da ovde morate prvo da platite pa onda da sipate gorivo. Dok u Srbiji uvek je bilo ono, sipaš gorivo pa uđeš unutra, platiš. Ne znam da li još uvijek to tako, nisam bio tamo već evo, 6 godina, tako da možda se nešto promenilo. Ali verujem da nije. To je prosto rešenje da se ovaj... da se prestane krade gorivo s pumpi, pošto svoje vremena, ovaj, neću sad imenujem neke ljude, ovaj, krali su gorivo lagano, znači to, ne znam, zakon je bio da policija te ni ne juri ako ukradeš ispod, ne znam, 5000 dinara ili nešto tako. Tako da je to bilo lagano, ono, dođeš, sipaš i odvezeš se i to je to. Tako da Amerikanci su na to sve smislili lepo, ovaj sistem toliko ovaj, osmišljen da ne možeš da ih zajebeš nikako. I to je to, i normalno, kamere na sve strane, to odmah te pronađu u sekundi, ono, čak i da uradiš neku glupost, ali eto, prosto jednostavno rješenje kako sprečiti da ovaj, krađu goriva na pumpama. Šta se dobija na poklonju. Tu je i mašina, spava. Gde ste pičke, što se radi? Ništa. Ovo je korona? Bilo? Ja. Dobro. Ovo je kakav korona. Zato vam svadi, to je neko ovako držao. Šta je? A, snimaš? Dobro. Je li to tvoja? Ne, ne, ne. Dragan ima isto ovako.